Danas je oko 10 časova na biračkom mestu broj 2 u osnovnoj školi Vera Miščević u Belegišu svoju građansku dužnost obavio i predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović u pratnji supruge. Nakon glasanja predsednik je izneo svoje očekivanja od ovogodišnjih lokalnih izbora. Mislim da zaista se puno uradilo i da je Pazova potpuno promenila svoj, ne samo izgled, nego jednostavno i svoj rejting, ne samo u Republici Srbiji, nego generalno i u okruženju, da je Stara Pazova zaista jedna od najrazvijenijih opština privredno, ekonomski, ono što je važno, da je stvoreno veliki broj radnih mesta za naše građane, da se zaposle, da mogu da živi, da rade svog posla i to je na principu i najvažnije. Mi smo pitali i stanovnike Belegiša šta očekuju od ovih lokalnih izbora. Deco, da ste vi živi, zdravi, mlađi, a mi matori, mi smo za svojim putem, ima godina dosta i tako, sve najbolje u vama. Da li očekujete neka poboljšanja i za stariju populaciju? Pa nadam se. Nek bude ovak kako jeste i nek bude sve najbolje. Očekujem pobjedu. Nadamo se da će biti izabrani najbolji ljudi koji će i dalje ovde raditi prave stvari i ono što građani žele. Protično je u najboljem redu. 15 građana imamo prijavljenih za glasanje van biračkog mesta. To su zaista stvarno invalidi, starija lica koja ne mogu da glasaju. Do sad je sve proteklo kako treba.